Dobar dan. Danas pričamo o holesterolu i godinama slušamo priče da je on loš za naše krvne sudove. Decenijama se njegove vrednosti snižavaju, a da li je on i glavni uzrok kardiovaskularnih bolesti? Da li je dobar holesterol zaista dobar? Da li je loš loš? I da li je uvek loš? O tome pričamo danas, ali i o ostalim temama. Da li bi trebalo se zabrinemo ukoliko nam je povišen holesterol, naročito takozvani loš, LDL? Da li bi trebalo iz ishrane da izbacimo masti, posegnemo za lekovima? Ili ima nešto što o holesterolu ne znamo? Zato smo u goste pozvali doktorku Bojanu Mandić, koja se godinama bavi revolucijom u ishrani, prati sve studije na ovu temu i trudi se da ukaže na značaj, odnosno štetnost industrijske hrane po čovekov organizam i zdravlje. Dobar dan, dobro mi došli, sam sve lepo rekao. Tako je, tako je, baš tako je. I mi ćemo danas delić toga da pokažemo u ovoj emisiji. Oko holesterola stvari nisu najbolje jasne ili mi imamo neku pogrešnu sliku? Pa problem je u tome što mnogo godina slušamo jednu te istu priču. A to je koja priča? Ajde da je ponovimo. Priča da je holesterol vrlo štetan, da treba da izbacimo iz ishrane zasićene masti životinskog porekla, da treba da ih zamenimo sa biljnim uljima, rafinisanim biljnim uljima tačnije, pa i hidrogenizovanim biljnim mastima, koje u poslednjim istraživanjima se ispostavilo da su vrlo štetne za organizam i da zapravo problem ne leži u holesterolu. Dobro. A gde leži problem? Problem leži u šećerima, odnosno ugljenim hidratima. U ugljenim hidratima. Kolika je granica danas? Koliko su ti parametri u kojima se kreće holesterol koji su dozvoljeni? Da, ono što je, kada je u pitanju granice i to ljudi vole da znaju da zapamte taj broj, međutim, on se iz godine u godinu smanjuje i onda su ljudi dosta zbunjeni koliki bi taj holesterol trebao da bude. Evo mi imamo nešto ovde, možemo pogledamo zajedno. Tako je. Nekada je bilo 7 milimola po litru, danas 5 milimola po litru, a verujem ako se uskoro nešto ne promeni da će biti i možda i niže. Zbog toga što se lekari jako boje da holesterol bude visok. Zato što smo nekako naučili, poslednjih 40 godina učimo u školama da su direktno povezani, visok holesterol je direktno povezan sa kardiovaskularnim bolestima. Međutim, nova istraživanja govore da to baš nije tako. To kažu istraživanja, čuli smo čega se plaše lekari, a da vidimo šta kažu naši sugrađani. Koliko se oni plaše i koliko oni znaju uopšte o holesterolu? Ne znam tačne vrednosti, ali ishrana i stil života i sve, mislim, dosta stvari utiče definitivno. Prvo, loša ishrana, neadekvatno kretanje, vežbanje, možda konzumacija alkohola, duvan i tako. Uglavnom ne kretanje i konzumacija masne hrane zasićenih masti. Pa i način života, naravno, ako se ne bavi čovjek sportom, ako samo sedi u fotelji, ništa drugo ne radi. Da li znate kolika je normalna vrednost holesterola? Ne znam, ne znam, ne znam. A znate šta nam to podiže i spušta nivo holesterola? Pa možda da nije stres. Pretpostavljam da stres nešto loše radi u čovjeku. O stresu razbija sve. Šta ja znam, možda ima još faktora, ja ne znam stvarno. Ne znam. Ja nemam holesterol, ima 40 kila, ni toliko. Jetra, ako ne radi dobro, da holesterol se stvara. I može i psihički da se stvori holesterol. To može da se desi, da dođe do ovej moždanog udara, do srčanih problema, gojaznosti, da. Apsolutno mora da se radi pregled, laboratorija. Kako vam se čini? Znaju, ali ne znaju baš granične vrednosti holesterola. Jeste, dosta su ljudi zbunjeni kada je u pitanju holesterol i to je u stvari najveći problem, zato što, kažem, poslednjih 40 godina slušamo jednu te istu priču da moramo da snizimo holesterol, ali zapravo kardiovaskularne bolesti se nisu smanjile, baš naprotiv. Naprotiv, i dalje su vodeći uzrok smrtnosti u celom svetu. Tako je, i zato se grozničavo pokušamo u stvari da shvatimo šta se dešava i da holesterol nije krivac za kardiovaskularne bolesti, već homocistein i neke druge stvari. Ok, ajmo mi da se vratimo, pomenut ćemo i sve to, ajmo da se vratimo na holesterol. Dakle, mi smo ga nepravedno optužili. Tako je. Šta je holesterol, koje vrste imamo?
najbolje pitanje, znači ja se krenu od početka, stvar je u tome što 80% holesterola koji kruži našim telom stvara naša jetra. I onda treba da se zapitamo ako jetra stvara toliko holesterola, znači svega 20% možemo da unesemo putem hrane, odnosno namirnicama životinskog porekla. Zašto jetra stvara toliko holesterola? Koja inače čisti ceo organizam, a stvara holesterol. Zašto bi jetra to radila? Kažem, da li da zagorča život lekarima ili ljudima, ili postoji i tekako važan razlog. I jedan od najvažnijih razloga zašto nam je holesterol bitan, zašto nam je potreban svakodnevno, je zato što predstavlja oko 30% ćelijske membrane. Znači svaka naša ćelija u svojoj membrani ima holesterol. S druge strane, neophodan je kao omotač ćelije, dakle ona štiti ćeliju. Holesterol štiti ćeliju. S druge strane, tu je mijelinski omotač u nervnim ćelijama bez koje nema nervne provodljivosti. Onda liposolubilni vitamini. Ja volim da ih nazivam DEKA. D, E, K i A. Liposolubilni vitamini se ne mogu apsorbovati ako nemamo dovoljno holesterola i ako jetra ne radi to što treba da radi. Da, to je ta DEKA. D, vitamin D, E, K i A. To su liposolubilni, odnosno rastvorljivi u masnoćama. Opet tu je i stvaranje žuči, žučnih kiselina koje su nam neophodne da bi normalno varili masti, a upravo žuč se pravi iz holesterola. Onda, na primjer, stres hormon, kortizol, bez koga ne bismo mogli da se izborimo sa stresom, nastaje iz masnoća, odnosno iz holesterola. I na kraju to su polni hormoni, testosteron i estrogen, koji takođe su preteča. I o tome smo govorili koliko su nam hormoni važni. Dakle, manje više većina tih metaboličkih procesa ne bi moglo da se odvija bez holesterola. Upravo. Znači, postoji i tekako važno je zašto jetra pravi holesterol i, kažem, to je vrlo važno, je 80% holesterola pravi jetra, svega 20%. I ko se usudio da ga optuži nepravedno ako je toliko značajno? E, da. E, pa, iza svega toga stoji studija 7 zemalja i naučnik, ja volim da stavim pod znake navoda, naučnik Ansel Keys, jer se ispostavilo da je ta studija 7 zemalja, ona je jako dugo trajala i bila je opsežna i kada je ta studija rađena? I od 1953. do 1970. godine. Znači, baš je onako dugo trajalo. Skoro dve decenije, da. I taj naučnik je hteo u stvari da dokaže svoju jednu hipotezu. I samo, jesmo i bili i mi tada, Jugoslavija je bila u toj. Jeste, jeste. Bila je, mi smo nešto malo Dalmacije i tako. Zato što je taj naučnik imao hipotezu da ljudi koji žive na Mediteranu manje oboljevaju od kardiovaskularne bolesti zato što jedu manje životinskih masti. I njegova hipoteza je bila da zapravo ljudi koji jedu puno životinskih masti, automatski imaju više kardiovaskularnih bolesti u svojoj populaciji. I on je to, kažem, pokušavao da dokaže. I stvar je u tome bila, kada su na kraju izašli sa tim nekim zvaničnim podacima, oni su rekli podatke od 7 zemalja. Samo one koje su se uklapale u njihovu hipotezu, odnosno samo one gde se pokazalo da ako ljudi... A koliko je učestvovalo ukupno zemalja? 22. Znači, to prikazuje rezultate 1/3 zemalja. Tako je, tako je. Znači, i tek jedno 10-15 godina prosto procurili su preko interneta, znači, ti pravi podaci i vidi se preko dijagrama. O tome sam i pričala i pisala na sajtu Revolucije ishrane i na YouTube kanalu Dr. Bojana Mandić. Znači, tamo su detalji šta se desilo, kako se desilo i da se mogu videti ti dijagrami. Znači, da su zapravo imali od 22 zemlje podatke, a da su samo prikazali 7, samo one koje su se uklapale u hipotezu. A što, Bojana? Pa kažu, na primjer, da su oni bili prosto su hteli da promovišu mediteransku ishranu i stvari u tome što je taj Ansel Keys imao veoma veliku podršku Ministarstva poljoprivrede Amerike. I to je onako vrlo neobično kada malo zagrebete po tome, jer zašto bi Ministarstvo poljoprivrede izdalo smernice o ishrani? A upravo to se u Americi dešava i dan danas se to dešava, da Ministarstvo poljoprivrede nam u stvari govori, jer ono što Amerika kaže šta će da se jede, to većina sveta isto prihvata kao neke osnovne smernice. Ja im ne bi baš verovao, zna se ko je bio u Americi, kolikih su gabarita. To se poslednjih godina menja i to je dobro. Znači, po nekim poslednjim izveštajima, taj izveštaj izdaju na 5 godina i poslednji izveštaj kaže da holesterol nije više nutritivna zabrinutost. I na 500 strana izveštaja oni govore u stvari da holesterol nije štetan kada se unosi putem hrane, već su u potpunom pitanju neki drugi procesi.
Da, ovome će se obradovati svi oni koji vole slaninicu, naročito ovim danima, tako, pa meso, pa sve to tako što ide. Tako je, ako se jede slaninice i mesa, znači samo je bitno da ne jedete sa puno hleba, sa puno testa, znači jer sve manje više se vrti oko ugljenih hidrata, znači tu leži problem. Tu leži problem. Ajmo sad da nađemo novog krivca i da ga objasnimo, da ga razotkrijemo. Da, pa definitivno, kažem, ako pogledamo nove studije i istraživanja, mnogo toga se vrti oko visokog insulina, visokog šećera, odnosno zbog čega se to dešava u našem telu, zato što jedimo obilje ugljenih hidrata. Znači, ugljeni hidrati, kada kažem, prvo mislim na pšenicu, znači sve što možete zamisliti da se pravi od pšenice. Tu su naravno i krtole, kao što je krompir. Naš narod mnogo voli da jede krompir. Krompir je bogat skrobom i žitarice su bogate skrobom, a često ljudi ne znaju da je skrob zapravo jedan jako dugačak molekul koji je sastavljen iz sitnih molekula glukoze. I kada dospe u naš sistem za varenje, on ništa drugo nego se cepa na te svoje sastavne delove, odnosno na glukozu, šećer. I dolazi do povećanja šećera i u krvi. I onda dakle, dolazi... pojedete pšenicu, pojedete krompir, sve to kad uđe, obradi se to, se razloži na sitne delove. Znači, nisu u pitanju samo slatkiši, nije u pitanju samo slatka hrana, nije u pitanju samo voće. Znači, prosto žitarice, pošto su okosnica, kažemo, ove ishrane koja se promoviše poslednjih 40-ak godina i zapravo Ansel Keys kada je objavio sve te svoje istraživanje, upravo tada smo krenuli da promovišemo mediteranski način ishrane i to, ja kažem, neki čudan mediteranski način ishrane jer se zasniva na velikoj količini žitarica, što zapravo ljudi na Mediteranu uopšte ne jedu toliko žitarica. Homocistein ste pomenuli malo pre. Jeste. Homocistein, kažu, to je novi holesterol. Tako ga sada krive, kažem, po nekim novim istraživanjima, da zapravo holesterol ne dovodi do oštećenja krvnih sudova, već homocistein. A holesterol je tu kao, kako se kaže, zakrpa. Znači, holesterol pokušava da popravi oštećenje u krvnom sudu koji nastaje zbog delovanja homocisteina. Homocistein je nus produkt u našem metabolizmu kada se razlaže jedna aminokiselina koja se naziva metionin i upravo taj homocistein, ako ga brzo ne izbaci iz organizma, potrebna je dovoljna količina B vitamina da bismo mi njega pravilno izbacili. Ako se to ne dešava, prosto dolazi do tog oksidativnog oštećenja krvnih sudova, a holesterol, kažem, kada se nađe u tom materatoznom plaku, zapravo je samo kao jedna zakrpa. A čime smo ubacili homocistein? Homocistein normalno unosimo putem hrane, odnosno kao zapravo mi unosimo putem hrane aminokiselinu metionin. I uopšte nije problem zato što mi unosimo taj metionin, jer se on u našem telu pretvara u homocistein, ali ponovo može da se reciklira u metionin. A zašto nam inače metionin treba? Metionin je prosto aminokiselina, znači gradivni element našeg organizma. Da, dobra u principu. Međutim, kažem, u toku metabolizma, kada nastanu ti nus produkti, ni oni nisu problem sve dok ih nema u velikoj količini i dok se izbacuju kako bi to trebalo da bude. Međutim, kada je visok šećer u krvi, kada je visok insulin u krvi, onda dolazi do prosto remećenja te fine ravnoteže i do zadržavanja i homocisteina. Dobro. Da se mi vratimo na one vrednosti holesterola i na onaj čuveni dobri i loš. Koje su sad to vrednosti koje su prihvatljive? Ukupni holesterol, koliko loše, koliko dobro? Da, pa to je, govorila bi da imam jednostavan odgovor na to, ali kada gledamo masnoće u krvi, uvek je važno da gledamo sve masnoće, odnosno taj lipogram. Lipogram je zapravo količina ukupnih ugljenih hidrata, HDL-a, LDL-a i triglicerida. Znači, tek na osnovu toga lekar može da proceni šta se zaista dešava u organizmu. Znači, lekari koji donose odluku da... Da gledamo, dok pričamo, da gledamo i grafiku, možda će nam bolje pomoći. Da neko pije, na primjer, statine samo na osnovu ukupnog holesterola, to je greška. Znači, mora se gledati sve. Ovde, znači, trigliceridi bi bilo poželjno da budu ispod 1,7 milimola po litri krvi. HDL, ono što nazivamo dobrim holesterolom, zapravo i nije holesterol, već je to čestica koja nosi holesterol, bilo bi poželjno da bude preko 1,4 i LDL, koga nazivamo lošim holesterolom, pričat ćemo malo o tome da to baš i nije tako loše, on bi trebao da bude ispod 3 milimola po litru. Znači, to je onako ono najgrublje rečeno. E sad, ima tu malih odstupanja kada su pitanju muškarci i žene. Znači, kod žene je potrebno da bude HDL malo viši, znači preko 1,6. Aha, dobro. To bi bilo idealno. Znači, ovako, jedan lipogram idealan ovako izgleda. Dobro.
To je to što bi trebalo idealno da bude, ali sad kad ste rekli LDL ili taj čuveni loš koji znamo kao loš, je li loš, je li uvek loš? Da, baš to. LDL nije uvek loš i to je onako otkrovenje poslednjih godina, znači da LDL čestica nije jedna jedina. Postoji najmanje četiri podvrste i da, evo, ovo je dobra slika. Znači, LDL čestice zapravo postoji nekoliko vrsta, ali nama su najinteresantnije krupne LDL čestice i ove sitne koje nazivamo stvarno loš holesterol. Velike čestice su bogate trigliceridima, znači to su masti koje nama daju energiju. Nose holesterol i nose fosfolipide. Zašto nose uopšte LDL čestica je zapravo, kažem, nosač u sredini, ovo žuto što vidite, to je zapravo holesterol i masti, a okolo se nalaze proteini i zato se i LDL i HDL naziva lipoproteini. Tako da je pogrešno ga nazivati holesterol. Kažu ljudi, nazivati LDL holesterolom, to je kao kada biste nazivali, odnosno izjednačavali avion sa putnicima. Znači, LDL samo nosi holesterol. HDL vraća holesterol sa periferije u jetru, ali to je isti holesterol. Znači, ne možemo reći ovaj je dobar, ovaj je loš. Znači, to je isti holesterol, samo što ga nose drugačije čestice. Ko povratna karta. Tako je. I sad, zašto je ovaj mali loš holesterol? Zato što su ove male čestice LDL-a vrlo sklone oksidaciji i glikaciji. To znači da kada se dese te promene, vrlo lako oštećuju krvne sudove. I ja volim da poredim ove velike čestice, pufnaste, prozračne, mekane, kao tenisku lopticu. A ove tvrde i čvrste kao lopticu za golf. I kada biste udarili istom jačinom, znači sigurno bi ova loptica za golf mnogo veća oštećenja nanela, pa i krvnom sudu, ajde da tako uslovno kažem, nego kada je čestica pufnasta, prozračna i mekana, kao što su ove velike LDL. E, dobro. Kako sad mi kada uradimo analizu krvi, znamo da imamo više ovih velikih, pufnastih, prozračnih koje nam trebaju ili ovih malih zlotvora koji prave veliku štetu? E, pa tu je, kažem, postoji jedna caka, jer ne postoji direktno merenje. Znači, mi ne možemo izvaditi krv i reći, e da, imam taj LDL ili imam ovaj loš dobar. Znači, moramo da gledamo indirektno na osnovu broja triglicerida i HDL-a, tog takozvanog dobrog holesterola. Znači, kada su trigliceridi niski, odnosno kada su ispod 1,7 i kada je HDL... Dobro, da li to objašnjava ova slika? E, tako je. Znači, evo, sada ćemo da vidimo. Znači, kada je HDL visok, odnosno kada je bar preko 1, znači to je poželjno, a kada su trigliceridi ispod 1,7, mi znamo da su te LDL čestice dobre, pufnaste, prozračne, mekane i da neće oštetiti krvni sud. S druge strane, kada su trigliceridi jako visoki, a HDL nizak ispod 1, znamo da su LDL čestice zapravo loše, opasne i da će sigurno oštetiti krvni sud. Tako da, to je, da kažem, indirektno, zato moramo uvek raditi ceo lipogram. I HDL, i LDL, i trigliceride. Kad radimo krvnu sliku, kažemo lepo tamo u laboratoriji da nam urade i HDL, i LDL, i trigliceride, i ukupni. I ukupni, jeste. Ukupni holesterol nije ništa do zbir HDL-a i LDL-a. To je to. A trigliceridi, ono što je važno i zašto je ovde, kada su trigliceridi visoki, zapravo ovaj LDL nije dobar, trigliceridi nastaju iz šećera. I oko toga se opet vrtimo da na kraju je u stvari glavni odgovorni visok šećer, visok insulin, a ne zapravo holesterol. Holesterol se leči hranom, statinima, šta radimo, za čim posežemo ili odmah izbacujemo neku hranu, uvodimo lekove? Da, pa ono što bi ja predložila je da svako ko ima visok holesterol, koliko god to čudno zvučalo, pređe na low carb ili na keto ishranu koja je bogata masnoćama. Zbog čega? Zato što kada unosimo puno masnoća, naša jetra ne mora toliko da radi. Znači, ako jetra stvara 80% holesterola, kada počnemo da unosimo veću količinu, jetra kaže, ej, pa ja ne moram ovoliko da radim, mogu malo i da odmorim. Znači, unošenjem veće količine holesterola mi na kraju u stvari dobijamo bolji lipogram, jer kažem, jetra ne mora toliko mnogo da radi. Znači, svakoga dana jetra stvori oko 2000 mg holesterola i naše ostale ćelije oko 1000 mg. Znači, to je 3000 mg holesterola, to je jako velika količina. Evo da pitali smo i vas šta vi jedete, za slučaj da imate povišen ili snižen holesterol, da vidimo šta ste rekli. Recimo, žumance je puno holesterola i... Recimo, konkretno doktori preporučuju da se smanji unos žumanaca u određenoj dobi, tako da sva masna hrana i tako dalje. Pa neke masnoće, neke. Kad čovjek
krka nešto masno, neku slaničinu i tako to, sigurno nije dobro, pravimo neko zlo u djelu. A ima neki, kažu da je koristan kolesterol. Pa ne znam o tome, ma čovjek treba da jede samo voće, povrće, to je prava stvar, od toga mu neće da bude ništa. Tu nema čega se boji, a ovo je sve pod znakom pitanja. Hidrati utiču, i normalno masnoća, ova bijela i ova od, što kaže, stočna i to. Čak kažu da i crveno meso da utiče na masnoću. Mora čovjek da se kreće, da se šeta i da jede belog luka, da jede crnog luka. I meso koje, znači ribe, da jede omega 3 masne kiseline i tako dalje i tako dalje. Dobro, znao sam da će neko sigurno da pomene luk. Mi pričamo o tome kako bi se trebalo hraniti u slučaju povišenog i sniženog. Međutim, pomenuli ste da ko ima problem sa holesterolom, trebalo bi da pređe na tu keto ishranu, unos masnoća, da bi rasteretili jetru. Ali mnogo je i protivnika te keto ishrane. Na šta oni najčešće ukazuju pažnju, skreću kao loše? Pa, prvo što kažu, to je to, povećat ćete holesterol. Zapravo ne čitaju istraživanja. Ja se ne bi kao lekar bavila ovim da ne postoje čvrsti naučni dokazi koji potkrepljuju. Znači, to su kliničke naučne studije koje su rađene na ljudima, hiljadama ljudi, gde je statistički dokazano i pokazano da unos zasićenih životinskih masti neće dovesti do povećanja holesterola, baš suprotno. Znači, u keto i low carb ishrani drastično se smanjuju trigliceridi. A upravo su oni, znači trigliceridi rastu kada jedete mnogo šećera. Jer naša jetra, kada se preoptereti šećerom, kažu, ok, nemam više gde, ovaj šećer moram da prebacim u trigliceride. Trigliceridi onda odlaze na periferiju u obliku sala i to je energija koja se čuva. Znači, opet sve se vrti oko šećera, a ne oko masti. Evo, da pređemo mi sad na ishranu i ono što ja znam, jer moja mama ima problem sa tim i znam, kad pričam s njom, šta mi kaže da su joj lekari rekli. Prvo što su joj rekli jeste da izbaci jaj. Jeste. Jaje... Naročito ili ako hoće, pojede da ne jede žumancenik. Tako je, zato što je jaje bogato holesterolom. Jedno jaje ima oko 200 mg holesterola. Po nekim starim preporukama kažu ne bismo trebali više od 300 mg dnevno da unosimo putem hrane. Međutim, ja, na primjer, za doručak pojedem 3 jaja, bez ikakvih problema, ali ne jedem... I sa slaninom. Tako je, ali ne jedem sa hlebom. Ono što je interesantno reći je, da se nadovežem na onu moju priču koliko jetra stvara i naš organizam, ako svakoga dana stvorimo... Naš organizam stvori 3000 mg holesterola. To je kao da svaki dan ste pojeli 14 jaja ili 450 g putera. I o čemu onda mi pričamo? Znači, prosto hranom ne možemo tako jako uticati na nivo holesterola u našem organizmu. Dakle, da preciziramo, vi savjetujete koji ima problem sa holesterolom povišenim, slobodno da jede jaja. Tako je. Znači, nema šećera, nema ugljenih hidrata, nema peciva, slatkiša, hleba, ali može da se jede omlet za doručak sa jednom lepom salatom. Eto, to je... A omlet kombinovati sa nekim sirom, sa slaninicom? Može, ali kažem, to je više onako kao dodatak. Evo, ajde, kad pominjemo slaninu, evo je tu ona, šta s njom da činimo? Slanina, bitno je, kad je u pitanju slanina, da poželjno je da bude domaća. Jer danas mnogo namirnica prolazi industrijsku obradu i vrlo je teško zapravo naći šta je to domaća hrana. Mislim, znate, slanina kad se pravi, to je parče masnog tkiva koje se dobro usoli. Međutim, kada pogledate sastav, ako kupite neku slaninu u prodavnici, ona ima i neke e-dodatke. Emulgatori, to smo pričali, sve to. Mnogo toga. Pojačivače boje, ukusa, mirisa. Tako da, ako gledamo slaninu, slanina je dobra kada je domaća i prosto uzimate ili kao začin uz neku hranu, znači nećete pojesti dnevno kilogram slanine, ali ona je sasvim u redu. Naši stari su jeli upravo ovo što ovde vidimo i bili zdravi dugo večni. Nisu imali holesterol i živeli po 100 godina, što se kaže. Dakle, slaninu takođe jesti ukoliko imate povišen holesterol. Ovo je, ja mislim, neka džigerica. Iznutrica, džigerica. Tako je. To je onako, da kažem, zaboravljena hrana i džigerica, uopšte iznutrice su jako bogate raznim nutritivnim materijama. Mi često zaboravljamo koliko su nama važne esencijalne aminokiseline i masne kiseline. Ja uvek volim da kažem, ne postoje esencijalni ugljeni hidrati. Kada kažemo da je nešto esencijalno, to znači da naš organizam ne može sam da ga stvori. Moramo ga uneti putem ishrane. Moramo ga uneti s polja.
Znači, džigerice su, uopšte iznutrice su vrlo bogate svim aminokiselinama koje su nam potrebne, holinom, raznim vitaminima koji se rastvaraju u mastima. Znači, i te kako su kvalitetna namirnica. Što smo ovo proterali sa naših menija, sa trpeze? Opet, znači, zbog bojazni. Tako je, opet zbog bojazni od zasićenih masti. Dobro, ovo je kajmak, a ovo ne znam šta je. Ovo je svinjska mast, ja bih rekao. Znači, kajmak, opet, to je akcenat kupiti domaći kajmak, jer često kajmak koji kupujemo u prodavnici, kada pogledate sastav proizvoda, vi zapravo shvatite da to baš i nije kajmak i da tu ima mnogo šta. Kajmak treba da bude visoko masna namirnica, a u prodavnici možete naći kajmak sa 20% mlečne masti, što ne može se nazvati zaista kajmakom. A kako da prepoznamo? Možemo li da prepoznamo? Ima neka caka koju možemo prepoznamo? Prosto mora da se čita deklaracija proizvoda. Znači, to je ono što mora da vam se ureže da biste pronašli. I ja zapravo volim da kupujem domaće na pijaci. Jasno. A mast? Kako nju da prepoznamo? Mast, svinjska mast, postoji nekoliko vrsta. Postoji kada kažu domaća svinjska mast i samo svinjska mast. Ima razlike. Kada je po deklaraciji domaća svinjska mast, ona više ima ukus na čvarke, bolje upržena, žućkaste je boje i generalno malo je kvalitetnija u smislu što nije prošla takvu industrijsku obradu kao obična svinjska mast, koja često je dezodorisana, izbeljena. Možda i po mirisu, kad stavite mast da nešto pržite na njoj. Tako je, i dosta neutralnog, ali generalno ja svima ljudima koji me pitaju za low carb i keto ishranu kažem da pripremaju svoju hranu na svinjskoj masti zato što je ona stabilna masnoća. Znači, kada se izlaže visokoj temperaturi, neće doći do razvoja transmasnih kiselina koje se i tekako stvaraju kada koristimo rafinisana biljna ulja kao što je suncokretovo ulje koje naši ljudi najviše koriste. E ono što mi mnogo volimo da jedemo, nemamo ga ovde, to su čvarci. Šta s njima? Pa čvarci su super za animacija i super zamena za sve vrste grickalica koje možete da zamislite. Znači, čvarci su izvor proteina i masti i to vas vrlo brzo zasiti. I nemate, znači ono što je važno za masnoće, masnoće daju ukus hrani i masnoće smanjuju naš apetit. Znači, vi ako pojedete šaku čvaraka bez hleba, vi ćete osjećati dugotrajni sitost. Znači, nećete ni pomišljati bar sljedećih nekoliko sati da jedete nešto drugo. Međutim, ako čvarke pojedete sa parčetom hleba, i tekako kada pomešate s ugljenim hidratima, imat ćete tu žulju da vam treba još. Znači, kada jedete čistu masnoću sa proteinima, vrlo brzo se zasiti apetit i pojedete zapravo malu količinu. Opet protivnici te keto ishrane kažu da time regulišete telesnu težinu, brzo skinete, ali još brže i vratite. Daleko od toga. Daleko od toga, nije tačno. Prosto, zapravo, ako se vi brzo vratite na jedenje ugljenih hidrata, na jedenje peciva, apsolutno ćete vratiti, jer zapravo kada ste na keto dijeti, vaš metabolizam se prebacuje, više nije sagorevač šećera, nego je sagorevač masti. I vi potpuno ste u jednom drugom metaboličkom procesu. Međutim, kada vi ponovo počnete da jedete obilje šećera, vaš organizam se prebacuje da više nije sagorevač masti, jer ono što je suština i što je važno je kada jedemo puno ugljenih hidrata. Raste šećer u krvi, raste insulin, raste insulinska rezistencija i to pravi problem zato što visok insulin je čuvar masnog tkiva. Kada insulin smanjimo i kada se smanji šećer u krvi, onda se otvara proces kalipolizi, odnosno sagorevanju masnoća. I upravo je ono, suština je u šećerima i u insulinu. Znači, kada je insulin stabilan i na nekim normalnim granicama, onda možemo da govorimo o procesu mršavljenja. Čekajte, pa zašto nam onda lekari prvo što nam kažu jeste da izbacimo sve ovo, a vi ste nam sad rekli da su ovo sve blagodeti za naš organizam. Lekari, nažalost... Jel čitaju, jel se edukuju, jel se usavršavaju? Do njih teško dolaze informacije. Ja sam igrom slučaja prosto imala tu mogućnost da istražujem mnogo toga i shvatila, ja kada sam prvi put pročitala da zasićene masti ne izazivaju kardiovaskularne bolesti, ja sam mislila da se to neko šali, ali bila sam znatiželjna i krenula sam da čitam dalje ceo članak. Na kraju sam bila frapirana činjenicom da je ispod tog članka je bilo 10 naučnih studija. I tada počinje moje istraživanje low carb i keto ishrane. Prosto, ako je nešto naučno dokazano, to je to. Znači, samo treba da dospe do velikog broja ljudi nove stvari. Znači, mnogo se držimo starih uverenja, uvreženih mišljenja i generalno stari lekari ne vole da menjaju mišljenje.
Još samo jednu stvar ću vas pitati kad pominjete keto ishranu. Svi koji su bili na keto ishrani i koji su bili u njihovoj blizini kažu da se znatno pojačava neprijatan zadah. Može da se desi. Tako je, može da se desi u prvih mesec dana dok se telo adaptira, kada, kažem, više ne koristi šećere, nego počinje da koristi ketone kao izvor goriva. Ketoni su zapravo supstance koje nastaju sagorevanjem naših masti. I može se javiti taj takozvani keto zadah. Neprijatno je, ali je prolazno. Ako ljudi imaju takav problem, treba da piju više vode i da dobro sole hranu. Sole hranu, kardiolozi će i to reći da ne valja. Jeste. Keto tela, kada je insulin nizak, insulin je, pored toga što je čuvar masnog tkiva, insulin je čuvar natrijuma. Natrijum je osmotski aktivna čestica koja uvlači u sebe vodu. Kada oborite insulin, počinjete da izbacujete taj višak tečnosti. I kada pojačano izbacujete višak tečnosti, vi možete da uletite u neki deficit vitamina i minerala. I zato je potrebno normalno soliti hranu, ako ste na keto ishrani, to je vrlo važno, baš zbog toga što pojačano izbacujete zadržanu vodu i minerale. Sad samo, kad ste mi to pomenuli, je li ostaju one referentne vrednosti unosa soli koje važe i do sada, to je, ja mislim, do 5 grama? Tako je, tako je. Ajde, da sad ne ulazimo, to je totalno jedna nova tema, ali ajde da kažem da ako ste na keto ishrani, prosto nemojte izbjegavati. Normalno solite hranu, eto, ajde da kažemo da je 5 grama u redu, ali ne treba. Keto ishranu teško mogu da prate ljudi koji uopšte ne sole hranu, jer imaju omaglice, vrtoglavice, prosto ne osjećaju se dobro. Dobro. Divnu ste mi priču danas ovde ispričali. Siguran sam svima vama koji imate problema sa holesterolom da će ove informacije mnogo značiti. Neki će odahnuti jer znam da svi volite da jedete i slaninicu i jaja, da griskate čvarke. Dakle, eto, možete samo bez hleba i bez ostalih ugljenih hidrata. Bojana, hvala vam još jednom. Hvala vam. Vidimo se s nekom novom temom.